И тако? Давай да платим ово. Ма нека ја ћу. Нека ја ћу. Ја кад имам, ја платим, кад немам, немам и... Ма нека ја ћу, немој ти то крупно сад разбијати, имам ја ситно. Ма имам ја картицу. Ја њу само провучем, ја ћу платити, пусти. Ма нека ја ћу, не знам имају ли имају терминал ово ће уопште. Ја ћу. А треба га звати. Треба га звати. Konobara. Konobara, da. Neka, ja ću zvat konobara. A ja ću, ti ga uvek zoveš. Ti ćeš sljedeći put. Buraz. Evo. Izvolite. Šta smo dužni mi? Neka, ja ću, ljudi. Šta ćeš ti, ja ću? Svaki put, ja ću. Neka, ljudi, ja ću. Šta neka, bre, ja ću. A neka, bre, ja ću. Aj, vidimo se, ja ću. Kuća časti, neka, ja ću. Ne, ja ću to, ja ću to regulisati. Vidimo se, ljudi. Ćao. Neka, ja ću, ljudi. Al da ne brinete. Neka samo, ja ću. Neka, ja ću. E, ajde, odbaci me kolima. Ma neka, ja ću, čovječ. Šta, odbaci me, čovječ? Ne, ne, ja ću, neka. Ajde, onaj, vidimo se, zovem te ja. Neka, ja ću.